produži! Evo ga. Daj, baci ga. Ja imam dole struje. A uđu sam! Mi smo ovde i bioskop je naš. Evo, čovjek je tu za sud. U osiguračima vode. Mokro je sve, ne sme se paliti. Sud je dokazao da je on oštetio državu i bivše zaposlene. Kome od nas ovo moglo pasti na pamet da će nas, u stvari, država da opljačka? Imali smo fokus da uđemo, ali smo ostavili tu priču šta treba da bude ovde za kasnije. Mislim da je bitno da onaj ko je tu 24 sata ima pravo da priča prvo. Ne možemo da dvojimo ko je izdao koliko lopata. Ali možemo, možemo. To što pričaš je ono, koren propasti ovo. Umorit ćemo se, dakle ovaj tip razgovora može da se vodi ono, nedelju dana, dve nedelje, mesec dana, ali dakle nama treba da kao konstantan, kao priliv nove energije i dakle. Čujemo. Pozdrav iz okupiranog bioskopa. Koliko para tražite za bioskop? Čije je bioskop? Čekaj, to je pitanje. Ovo je sindikalna stvar filmskih radnika koji nemaju ideje da puštaju i prave filmove.